Posle više od pola veka, umesto iz stare kotlarnice, grejanje u zgradi odseka Akademije tehničko-vaspitačkih studija u Pirotu od minulog vikenda i sistema gradske toplane. Uspeli smo da zamenimo komplet instalaciju i priključimo se na gradsku toplanu. Naravno, ne bi se ovo mogli da nismo imali podršku gradonačelnika, odnosno grada. Mi zaista ne bi mogli sami sve ovo, jer je investicija ogromna, jer je uključeno mnogo faktora bilo pri izrađivanju onog projekta, priključka na gradsku toplanu i sve što već nosi sa ovom ovako jedan veliki projekat. Ovo je za nas jedan veliki, mogu da kažem, vetar u leđa, možda smešno deluje, ali smo zaista imali veliku brigu. Te brige sada više nema. To otvara mogućnost planiranja novih projekata i radionica. Ono što je sada vrlo izvesno, to jeste kreativne radionice za decu, edukativne radionice za decu i za roditelje i mnoštvo događanja u školi koje ćemo organizovati, jer do sada nismo smeli da se upustimo ni u kakav projekat, jer nismo ni znali šta će se desiti tim kotlom koji je bio iz 60. godina. A studenti od subote ponovo polažu ispite u prostorijama akademije. Mi smo na online nastavi od oktobra meseca i bit će tako sve do juna. Međutim, nijedna visokoškolska ustanova, bar govorimo o onim koje je osnivač Republika Srbija, nije akreditovana za izvođenje ispitnih rokova online, tako da se svi ispiti u svim visokoškolskim ustanovama realizuju u ustanovi. Mi smo prošle nedelje, obzirom da je u petak pušteno grejanje, mi smo prošle nedelje realizovali ispitni rok u susednoj školi, odnosno u 8. septembru, a već od subote ispiti na master strukovnim studijama, obzirom da smo imali grejanje, se realizuje u školi. Pri kraju je januarski, sledi februarski ispitni rok za mlade koji visoko obrazovanje stiču na odseku Niške akademije u Pirotu.